Sačekaj, ovo mora da uđe u... U arhiv, je. Čekaj, potpis ili da se zna, da se da vidi da... Šta? Potpis? Rezultat ne mora rezultat. Naravno će rezultat. A koji je razlog ovog potpisa Viškovića? On je celebrity. Idemo, Škovi! To. Bravo! Ne, hoćeš ti da se potpišeš. Ako me dar... Kad budeš igrao, ne. Kad budeš igrao. Jeli, ko je taj nove, šta? Ko je taj što se bovi nove? Ako me darica, ne treba da se potpisuje. Ništa. Svako ko odigra može da se potpiše. Beznačajno, skroz. Kako je bilo, Škovi? Pa slušaj, nije loše. Nije loše za prvi tenis, pa se mogao, ali sam se kretao ko baba, realno. A Mare nije bio u formi, pa mi je olakšao, ono, ali... Ali nisam slikao kako ste igrali. Pa, dobro što nisi. Ajde, sljedeći put ćemo slikamo. Samo ove nožice malo da se razmrduje, brate, kao... Kod te godine, evo. U prvom setu smo bili katastrofalni, a posle smo naglo posustali. Znači, to je to. Od lošeg ka gorem. Od lošeg, da. Dva loša ubiše od tenisa. Dobro, nema veze. Šta ti je rekao smo da Đere uzima set 2, 3? Pa, ja sam čak mislio da možda dobio, ali stvarno se sam uništio, Laslov i šteta. Onako, baš ga je naterao preko ivice Medvedev. I Laslo ima neke očajne selekcije udaraca. Ko može samo telefoni da se uvesi? Ja se izvinjam. Pa vidi, javi se. Ko je? Ko je? Andri. Javi se detetu, čoveče. Ne, prekinao sam. Znači, Laci je imao i u prvom i drugom setu je imao ogromne šanse i u trećem ima šanse. Na kraju je sada riknuo, pošto je igrao ona dva svoje series gema na početku trećeg i igrao... 24 minuta. Da. I ne mogu, mislim, sad nema šanse onda da ovo da vrati, ali mnogo mi je žao pošto je, mislim, pravo, pošto smo ti ja za početak taj lični moment da treba da bude, da. A drugo, brate, imao si ga bar da to uđe neka 4 seta, 5 ili tako nešto. I onda je otvoreno. Ali, jako loša selekcija udaraca. Jako loša. Bili su i kada se lomi rezultat. A što misliš da to da to taktički nije dobro uđe u šumeče? Ne, mislim da je sebi napravio previše problema. A Medvedev je takav igrač, kada igraš protiv njega, da te tera da sebi praviš probleme. I to je ono što je onako najveći problem, gde se upetlja u tu mrežu Laci i nije mogao više da se reši. Dobro, Laci ništa. Šteta. A Miša dobija. Miša samo što nije završio meč. Miša izgubio prvi set i onda je u drugom krenuo odlično. Treći dobio. Javi se detetu. Javiću se. Drugi je dobio. Treći je gotovo. Dobio. Ćao, mačko. Dobio. Gde ste? Dobio se. Miša sa 3-1. Malo se vratno tu na početku. Možda se malo Miša čak i opustio. Zato što... Bublik je realno ne sme da mu bude problem na šljaci, na ovakvom turniru. Možda je ušao malo onako u meč više preopušteno. Ajde, čuj se za Gućom. Tako da je to okej. Dobro, znači Laci ništa, Miša je prošao. Klopa je kod Baki Deke. I nećemo dalje sada da pričamo, pošto ćemo da se javljamo dalje. Skapirali smo Ivan i ja da je bolje da ovako mi malo ad hoc varijanta, kad god se nešto desi, mi upalimo telefon, snimimo i... Završio Mišo 3-1. Ti dopričaš sa detetom, mi smo već rekli tu informaciju. 6-1, četvrti. Da, okej, ajde. Dobro. Vidimo se posle. Ćao. Slikam ti prelaz. Pa nemoj samo prelaz, slikaj i dodatnu opremu, vidiš. Evo slikam dodatno opremu. Sve po PS. Evo slikam dodatno opremu. Da, dobro, ovdje se malo dodatna oprema je, dodatna oprema je zato što je Višku, mislim da znate, rođendan. I je, čestitamo Višku, 31. rođendan. Ma da. Bravo. Ajde ti snim jedan, smoniti. Ajde snimaš ja. Ajde.
A nisi isključio, ovo i dalje radi. Ajde, snimam ja. Daj, dalje radi. Nole dobio. Hoćemo dati da krenemo. Imaš tu žebove. Da. Ajde, ćemo negde da se osimimo, da raspitamo Maj i Stefi, ja? Dobro večer, ja? Odliže. Ništa, evo nas na SK-u. Čekaj, evo ga, Rafa završao s onim... Normalno. Bilo 2-0 i nešto, 4-1, nadam se na to nešto. Mislim da možemo da budemo hrabri, znaš, da kažemo da je to 4-2, dobro. Protiv Botića, to će brzo gotovo. I šta nam je sa Fićom? Fić je vodio s nešim... El, prvi taj break, onaj... Ma oba taj break. Brate, kako je... To me ono plašilo najviše je. Ali pričali smo da sa Felixom može da se igra i stvarno se igra. I ajde nađi to. A gde su ovdje live-ovi na ovom njihovom sajtu? Pa ne, da piše live score. Čekaj. 5-5 u trećem fiće. Ovo taj break izgubio. Ne znam da li ima break loptu, znam da li ima break loptu, do kraja drugog seta nima break loptu uopšte. Big points, 2-2, ima, da, znači bilo je posle, zapravo kraj entere drugu su bile break left, ništa. Šteta, tako bi volio da probije treću rundu i da ono na slemu napravi nešto više, nikad dalje od treće nije išao, jel' tako? Dobro. Šta ti je? Nešto si mi usplahiran. Nije, pa zbog rođendana. Tu sam mafija. Ja, vidio sam, ono je bilo dobro na novi. A što su mi ove tortice dobro? Lep. A što sam u 6 sam ustao, ne znam gdje sam. Pa dobro, jesi uspalo posle, nisi? Ne, kod nešto. Počeo si da slaviš rođendan odmah. E, Baki zove, Baki nas je zvao, odnosno pre svega tebe, moramo da pozdravimo našeg dragog Baki. Vjerojatno vi kad ovo budete gledali, bit ćemo negde sa Bakijem nastavljati slavlje. Moguće. Tako da, eto, moramo i njega da pozdravimo, naravno, onako često ga pominjemo i mnogo ga volimo. Da. Ništa, ajde, ćemo da krenemo u stvari od nove, a? Da. S tim da ja jednu stvar samo imam da kažem, i to je, čini mi se, mnogo važno, jer se velika frka sada napravila oko one moje izjave, da sam rekao da bi mogao da eventualno i dobijem nekoga u prvih 100 od dama. Međutim, ja nisam ništa pričao na pamet. Jedino što nisam uračunao vremensku odrednicu od pre 15 godina, gde sam ja igrao i sa igračima i sa igračicama i znam šta mogu i koliko mogu, odnosno šta sam mogao i koliko sam mogao. Sada bi se raspao uz neki dobar trening, bilo bi, moglo bi da se igra. El grande žuti. Hvala, brate moj. E, moglo bi da se igra uz neki trening. Sad, u ovakvom stanju, kako sam... Pogledaj, igrao sam juče, igrao sam sinoć, evo, pogledajte, žuj, kakav već, znači, katastrofa, znači, evo, prvi posle tenis, posle nekoliko meseci. Tako da, sad u ovakvom stanju, kakvom sam, dosta je hrabro to bilo sa moje strane, izvinjavam se ako je neko pogrešno protumačio, ali... Čekaj, jel ti znači, sada, odstupaš od te svoje tvrdnje? U ovom stanju ne bih mogao da igram, dakle, raspadam se, definitivno. Ali, uz trening, bih eventualno mogao da budem kompetentan. Je li to challenge, da treniraš? Pa ne znam da ću uspeti... Pa da igraš protiv top 100 igrača. Pa može i tako. Ne znam da ću trenirati, ne znam da ću se naterati na trening, ali mogli bi nešto da napravimo. Mogli bi da napravimo. Dakle, nisam pričao na pamet, nego sam pričao nešto što sam već prošao kroz neko igračko-trenersko iskustvo. Tako da, eto. U pitanju je stvari nedostajalo ono, najbolje govedarica, znaš to što nas često... Da. Znači, najbolje govedarica protiv top 100 danas. Najbolje govedarica bi igrao mirno protiv top 100. Najbolje govedarica, apsolutno. Apsolutno. Nemam tu ne grešku. Govedarica sada. Govedarica sada bi mogao da trči 20 metara. A dobro. Ajde, to će da se... U trci na 60 metara. Da, još ćemo o tome da pričamo. Nole, ja sam rekao 7, ti si rekao 9.
Na kraju je bilo između. Nađimo se. Da. Kako je danas pesma? Na pola puta. Zvuči nešto ide tako. A jeste. Pa mislim, kako ja to da znam? Na pola ponosa nešto, na pola prkosova. Kako ide ta pesma? Ne znaš što je. Ja bih zapravo. Ajde, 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 kako, kako? Ajde, da publika konačno vidi ko si, šta si. Ne, ne. Prerano je za to. Ja mislim da je prekasno za to, da? Dakle, ja sam rekao da, da Aljaž uzima 7, ti si rekao 9, na kraju uzao... Osmicu. Tako je, osmicu. Mislim, sve funkcioniše fenomenalno, nema šta, to je... Brzi, kratki poeni. U dugim relijima je Novak imao recimo 15-3 odnos poena, tako nešto. Daj mi duge hoću, daj mi kratko mogu. Sve je potpuno perfektno. Duše, Bedene, stvarno, ja od, mislim, okej, okay, svaka ti čast, nema šta. Ali Bedene je igrač koji nema apsolutno ni jedno jedino oružje. Znači, ti da bi bio potpuno vrhunski igrač, moraš da imaš dva, a on nema ni jedno. Sve korektno. Prosek, sve super. Sve super, sve korektno, ali ništa nije u nekoj granici da kažeš, e, to je... Nije se izdvojio. Ali vidiš, recimo, to je i Bautista Agut. Ništa, ali on... Upgrade ovo umeđu vremenu. Ali bar ima tu brzinu, bar ima eksplozivno, znaš ono, to Aljaž nema ni to. Aljaž je onako dosta ravan. Dosta ravan, tako da je ovo potpuno očekivano. I Nole, ja prosto više ne bi ni prošli reći o Nole, to tako, to je... Pa Schwartzman mu je sledeći. Da, mislim, nema potrebe to što ti kaš analizirati sad ovaj meč. Schwartzman će tako lepo da gubaci udarac za Raficu, Milin. Schwartzman je Dimitrovu dao 6 gena. Ali i Griše, si vidio kako je odigrao. Mislim. Bolje što nisi. Bolje što nisi. Či Griša je odigrao ko ja sada. Da. Šta je s tim čovjek? Kako tako ono, sve okej, znaš. Morate Karlu Milin. Malo ću Jokice da ispeva. Zbog alergije ove, prolećne. pošto je kamilice, dobro je, znaš. Pazi, posle... Tri gusta seta, deci. Da. Posle onog Monte Carla za Dimitrova, misliš kao nadošao je, igraće dobro. Ali ništa se od toga nije desilo. Evo ga, opet, kanal. Dobro, Nole protiv Sastana, to je, oni se na štaci peglaju. Na betonu to Nole rešava lagano uvek, ali na štaci se peglaju i to će biti najteži. Ali mislim da mu baš to treba. Treba mu. Tri prelake pobede, dosta je bilo. Nemoj više da se šeta. Da. Daj sad malo da mora se zapne. I ja mislim da Diego može da mu otkine set. Pa to nije nemoguće, da. Da, znači, tu sad već ne mislim da će da bude ovako nešto skroz, laganica. Moguće će biti 3-0, ali apsolutno teže dosta nego sve ovo. Ove, ali čak i neki setić, mada, realno, iskreno mislim da će biti 3-0, ali moguće ostane da može. Nije isključeno, da. Schwartzman je dobar, ono, konstantan je, znaš, on ne pravi sebi neke gluposti toko meča i to je ono što ga... uz veliku upornost i brzinu, naravno, izdvaja, ali ne pravi ni neku veliku štetu servisima. Da. To za Noleta ne bi trebalo da bude problem i onda će biti igre u Schwartzmanovim gemovima, bit će pritisku u Schwartzmanovim gemovima, Noletov servis radi Milina. Sve super. Milina, sve, baš kako treba. Ništa, Fica, ništa, nadam se da bi mogao protiv Nadala, evo, Rafa završao lagano sa Botićem. Botić. 5-3 u trećem. Van Botić. Tako da će Rafa protiv Ožeja da igra i to, ne znam, to neće biti lako za Rafa definitivno, kao ova dva meča na početku. Tako da... Pa ne vidim stvarno kakav problem može sada tu... Ma da, znaš kako, on je forehand ima opasno. Ko počne da vari forehande, a on nije igrač koji nešto kalkuliše, koji nešto respektuje previše protivnika. Felix? Ne bre, vam zašto? A on, okej, pa dobro, da. Ali, a Felix opet, znaš, ako ga pustiš da se razmaše, može da bude vrlo neprijatno. Vidio si kako je igrao Madrid. Gubi set i break i samo malo uhvati, znaš, priključak i odmah proigra. Forehand je opasni, servisi 200 prosek prvi, znaš, to je uvek, ne znaš na koju će nogu da ustane. Gradi polako, samo plus dalje. Ajde, vidjet ćemo realno, sad smo bliži ovoj meču, još samo po jedna pobjeda i to je to. Nole i Rafa u četvrtfinalu, sad smo bliži. Da li Alcaraz može protiv Korde da bude ubedljiv?
Dakle, da li može proti... Ne, da budu ubedljivi, mislim ću do kraja. Pa, slušaj, ja sam ovaj... Ja se jako dobro sećam meča iz Monte Carlo. Ovaj... Korde odigrao ovde dva fenomenalna meča. Da. Prepunja samopouzdanja. Da. Dobio je posle meča Alcaraza. Ja ne vidim tu laku pobedu Alcaraza. Sam. Verujem da će dobiti. A videli smo je protiv Ramosa Vinolasa, pa ovaj dečko ima meč lopte. Verujem da će dobiti Kordu, ali ne bi me sad pošokiralo previše ako bi ga Korda ponovo nabio. Istina, da, istina. Slažemo se. Tako. Da, to nažalost, eto, kad vi budete gledali ovo, oni će da igraju negde u to vreme, ali... Šta da radimo, moramo da malo izbrzamo. Juče smo propustili ono neke mečeve, Mišinu pobedu protiv Bublika, to smo i... Ali prekiče smo mi radili u sredu. Da, ali mi smo juče, kad smo Đera i Medvedeva ono kraj snimili, jel tako, kad smo gledali, tad smo i Mišu beše... Ja, jeste, nešto smo ubacili. Tad smo i Mišu ubacili, da. Tako da to sve. Kje Miša protiv Medvedeva sutra, a? Dobit će. Ajmo, lako, baš... Miša dobije Medvedeva. Idemo, keco! Chila proti Simona, jo! Simon je dobio 3-0. Ja se već plašim tog meča, završit ću ponedeljak ujutru. Ne, bit će spektakularno. Posebno Simon, što mislim igra super, zna da je to njegova Labudova pesma. Znaš, ono gotovo, baš uživa je. Da. Sinner McDonald, Rubljov Garin, dobro. E, Cicipas, si gledao juče protiv Kolara, ono? Pa, ali mi nije nešto, mi je, znaš, čuda nije je. Šta se dešava sa njim? Ne znam. A si vidio ti reakcije te njegove, taj odnos... Ne znam, upoju neki warp. Toga Čale Keva. Upoju neki warp ozbiljan. Baš warp. Baš warp. Nešto se zakrivili prostor i vreme, znaš, negde i uleteo. Ali ti vidiš po roditeljima kako se ponavlja. Ti vidiš da je to prosto, to je familija koja je... Nije disfunkcionalno, mislim, daleko od toga. Ali očigledno ima nekih... Tu su neki... Vidi, sad ajde iza kulisa u Rimu. Oni nisu uopšte funkcionisali zajedno. A znam. Majka i otac nisu boravili na isto mesto i isto vreme. Čak mi se čini da su juče protiv Kolara, u stvari na kraju sedli jedno pored drugog, jer je neko se dozvoje kao daj, previše otišlo ovo, ajmo da sednemo bar zajedno, da gledamo i tako dalje. Da. Ove, ne znam, ja sam sad postao s ovom... Apostolo sam pričao. Kalimera koji ispore Hristopoli. Pričao više puta, on je super. Veli, bar bio dok je ovaj bio klinac, ne znam, dugo nisam pričao sa njim. Ali vidiš, to je nešto, nije stvarno su lako, to hoće da kaže. A nije, a možda i on uzrokuje neke naš ideje. Sigurno. Naš, ali vidiš, recimo, ja njega, porodica mu jako bitno, u Madridu smo pričali, kratko je uloše, i bilo je vrlo nategnuto dok nisam pomenuo Burazera, i igranje dubla sa bratom. I tu se raspilavio totalno. Tu se raspilavio totalno. Pa isto ko Nole. Ko Nole sa Markom, znaš, kad mu pomeneš taj dubl sa Markom, to je da, nešto da, sasvim drugo. Da. I verovatno tu sa familijom nešto se događa što mu ne prija. Jesi vidio reakciju posle pobede? Kako je bacio onaj reket posle pobede? Ali da. prebesan, baš. Ma da. Tako da nešto se tu jako, ali ja mislim da on to može da iskoristi u pozitivnom smeru. Znaš, vidjet ćemo. Pa. Bacit će ga negde. Batić će ga ili u totalni ono krah ili će da ga lansira do finala. Da, to je moje mišljenje. Da. Protiv Imera igra, ja mislim da je to laganica. Mislim, isto ako se nisu protiv Kolara će biti 3-0, pa na kraju 3-1. Ali dobro, Imer, naš, moj Mikael. Da, Mikael. Da. Dobro, ostalo se ono, naš Runerud, čuveni. Runerud, da. Veliki viking. Dobro. Devike, šta tu imamo? Iga, tri mesta prazne Iga. A šta smo rekli za Danku? Da će da proigra, dobila Šmedlovu, strava, i sutra protiv Šontek igra, eto već, Dankice, vidi. Čuj, Danke. Drž se, drž tebe smo. Samo jako po linijama i bit ćeš okej. Okay. Ma da, nema tu sad kalkulacije neke, znaš, pa opustiš se, izađeš na teren i igraš. Pa Iga, ovo što radi. 30 mečeva za redom, ej. Risk je dala 2 gema. Pazi, Risk. I to i to oba gema je uzela na razliku, nešto jedva, znaš. Ne, top igračica. Znaš, nema tu... Tako da, strašne. Devojka, baš imamo tu jasnu favoritkinju. Dobro, a ni Simo... E, Muhove mi krivo, na kraju završila u suzama, plakala.
Ali dobro, ajde. Dobro, pazi, i ovo što je počelo na početku trećeg seta, što se trudila, videla se, ne može bolje. Svaka čast. Pusti, nema, nema. Da ne rizikuje nešto ozbiljnije. Leila Fernandez je prošla. Ej, ni dve igre sada, nisi imao trenera, to će biti tako, zašto. Tako, bio dobar meč. Ovo je jedva dobila Belindu. Pa dobro, mislim, seta, to je u principu iznenađenje. Da. Pa, ne, to je iznenađenje. Jeste. Mislim, ne veliko, ali... Pazi, ali Leila, viš ti šta je to? Ona igra finale Grand Slema u redu beton, ali da ti posle toga ne možeš da nastaviš, evo i Ema, Raducanu, i stvarno onako, gde ste, šta se dešava? Pa pričali smo. Jesmo, da jesmo. Mislim, krivo mi je zbog toga, znaš, ono, ja volim kada kreneš sa dobrim rezultatima, onako da baš to pršti dalje, ali, bože moj. Ajde, ovaj, evo, Tajkman igra protiv Azarenke, prvi izgubila 6-4, drugi vodi 6-5. Tajkman je stvarno u ovom trenutku top 5 igračica na svetu. Nema greške. Nema greške. I viš Krejčikov izgubi rano, da. Prošle godine uzeli singli dubli. Da, da. Šta imamo sutra još od ovoga što, dakle, mi sutra odmeramo, sledeći vlog je u nedelju, ima super večera. A misliš da radimo u nedelju, zato što nam je u ponedeljak odme emisija? Da, brate. Da. Ti bi radio? Da. A ti bi igrao tenis malo u nedelju pre podne, a? Evo, snimat ću jako te mrzi. Nema, jok, zezam se, ne mrzim me. Znam da se zezaš, ako ne pada kiša, sutra kažu da će kiša da pada cijel dan. Pa dobro, onda u nedelju možeš se igra. Onda u nedelju možeš se igra. Biće teren i top. Odigramo malo tenis i lepo snimamo vlogić. Ne nešto dugo. Milina. Laganica, Milina. U ponedeljak nam je... Odemo na čaj. Odemo na čaj. U ponedeljak nam je standardni podcast. I to je to. Sve kako treba. E, kaži mi samo ovo Begu. Šta? Begu, što je lansirala ovaj rekit. Ne znam. Znaš šta, mislim... Ne znam, vidi ovako, oni prave mnogo nijansi u cijeloj toj priči. Hvala Bogu, nikog nije ozbiljnije povredila. I to bilo toliko strašno. Da, ono sa Noletom, on je povredio službeno lice. Dakle, i ovo Rubljov što je uradio kada je ovom skinuo kačket ovom placmajstoru. Ne znam, jesi to vidio? Da. E, znači... Jedno je gledalac, jedno je kamerman, imali smo i sa kamermanom problema. BDD je kamerman. Tako je. I imali smo sa službenim licem. I oni gledaju posledicu i gledaju u kojoj si ti funkciji u tom momentu na terenu. Meni je ono skandalozno. Ono ne sme da se dešava. Misliš da je morala da bude diskvalifikovana? Ne. Ne, ali... Što je uradila to? Tako je, ali voleo bih da postoji neka ozbiljnija kazna, ne, diskvalifikacija je baš onako heavy. Pa znam, ali ako se Novak diskvalifikuje, u čemu je razlika? Pa nema, zato kažem, pa da, pa to je, kažem, znaš, oni imaju neke svoje nijanse i to je ona siva zona o kojoj stalno pričam. Znam, ali da se ne lažemo, dakle, ono što je Novak uradio, to je prema tim propisima u kategoriji diskvalifikacije. Jeste. Ovo što je Bega uradila, apsolutno ništa, isto. Pa jeste, ali... Zašto sada ne? Zato što se ne zoveš Novak Đoković. I ne zoveš se službeno lice. Pa ne bih... Onaj drugi kog si povredio. Ali mislim da to nema. Plus, ok, gledaju posledice, ali gleda se namera pre svega. Tako je. Šta je Novak uradio? Novak nije, to nije bio čin agresije. On nije gledao. Pa se sećaš od kada izbacio ovo lopte ovako, u tom trenutku njemu je pogled dobro. Ne, ni oni samo leđere, samo zuki, tako, znači neopreznost, ništa više od toga. Tako je. A ovo je bio bes. Da. Zato kažem, te nijanse u gledanju ljudi koji odlučuju su vrlo čudne. Jer, znaš šta, ti kad recimo lansiraš lopticu, ok, za svako lansiranje gore visoko dobit ćeš opomenu ball abuse, ali će te drugačije tretirati ako si ti recimo iz besa zunao lopticu u teren ili u blendu gde nije reklama. Ako si pogodio reklamu, onda će sponsor turnira da se žali kako si ti atakovao na njegov brend i logo i onda će da te kazne drugačije. Znači, to su tolike... ne znam ni ja ono kako to da nazovem. To su... Vrlo čudne neke stvari gde nikada ne znaš kakva će konačna odluka biti, jer nema standardizacije. Samo dogovorite se više. E, to, samo standardizujte ono priču. Ajde, dogovorite se da znamo šta je, znači napravite kategorije to i to, a ne sada dvostruke aršini, subjektivnosti i tako dalje. Tako je, brate. Znači, skandal je da ovo za Begu za ovo ne bude diskvalifikovana kada sve gledamo iz perspektive onoga što Novak uradio. Da. Ako tako, onda nemoj sebi da praviš, evo Rafa Bolija, nemoj sebi da praviš problem,
i da sebe stavljaš u, te, u tešku situaciju, da ljudi kritikuju sa razlogom, nego lepo, ono, ni po babu, ni po stričevima, brate, isto, sve i gotovo priča. Zato kažem, znaš, znači, 16 nepoznatih i onda u zavisnosti od svih tih nepoznatih oni sklope neku jednačinu i kao odluka je takva kakva je, znaš, mislim. Te boli ruka? Hm? Te boli ne, brate, treniram, počas, radim od sad. Što prekidemo, a? Tako da taj challenge sa igranjem tenisa tamo negde pred kraj leta bi mogao da bude vrlo izvodljiv, brate. Dobro, vidim da si načeš temu, ovo je tek početak razmišljanja, znaš. Naoštrio sam se, da... znaš kako, ovaj, sad me malo i, znaš, žacnulo. O tome ćemo da razmišljamo. Žacnulo me i sinoć sam otišao s jednim drugarom, odigrao tenis i, znaš šta sam uradio? Bacio sam onaj moj težak, pretežak reket, napunjen olovom u držci. Zato si me zove da za radikalom. I uzao sam, tako je, lakši reket i progledao sam, brate. Progledao. Pa što ti vam radikala? Pa zato sam ti zvao, brate, da vidim gde ti uopšte. Pa jer sam ja sam skapirao da si ti to dao koletu. Ne. Ne. Dogovorit ćemo se. Ne. Imam one stare narandžasti. S tim da mi je Baki predložio speed od 310 grama. Dobro. Ajde, da ne dobu ljude. Ovaj. Izvinite. Uzeću ti radikal. Evo ga, El Grande žuti, Jurišević. Baš, ajde, vidimo se. Samo se vi spremite, ću jedan došao pokidu. Vidimo se, ajde, čas. Ćao.